Danas ćemo građane Novog Pazara da pitamo gde to najčešće kupuju namirnice, a gde voće i povrće. Da li češće posećuju markete ili pijac? Što se tiče namirnica, dnevno u maksi, a voće, povrće, imamo tu našu pijacu, gde nas i to u sadu, našemo šta posliješ, što ti nikne. Dnevne namirnice uzimamo gore u prodavnicu, gde nam je najbliže. Važi. A mislite da je povrće i voće najbolje na pijac? Pa najbolje mislimo da je to sveže, da tu nema nikakve. Mislim da ono dugo traje na Tesku i ovo. Oni to svako jutro uzimaju na Priskoj i ovo. Pa ono inače u komšiluku ima prodavnice. Pa što se tiče mene, ja prehranu namirnice kupujem najviše u Samaldu ovde. Nekako mi je tu povoljno i svega ima i svačega. A inače za pijacu i za to, to ide lepša polovina. Pa kod naši domaći, uglavnom tu, po našim prodavnicima, marketima, uglavnom tu. Da li idete na pijacu? Pa ja ne, ali moj deda, otac, majka idu. Najčešće u Ideji i u zadnje vreme Bambi plus marketu i zadovoljna. A voće i povrće? Voće i povrće, pa u istim objektima. Gledam da je sveže, zeleno pre svega. Jel posećujete pijacu? Manje više, ne, iskreno ne. Više ove objekte iz razloga radim, praktično mi je blizu i to je glavni razlog.